Miljana Kecmanović strahuje od sina. Kosta zna njenu najveću tajnu. Čini sve da dečak monstrum ne iznese istinu. On se odjednom smirio. Od zaposlenih u bolnici tražio, iako svakodnevno pokazuje hladnokrvnost za sve što je učinio, prema njoj ipak ima osjećanja. Kosta Kecmanović, koji je 3. maja izvršio stravičan masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru, ni nakon 10 meseci ne prestaje da misli o svojoj sestri. Kako nezvanično saznajemo, on je čak poželeo za 8. mart da joj kupi poklon. Iako svakodnevno pokazuje hladnokrvnost i nezainteresovanost za zločinom koji je sam počinio, on se ipak ponekad pita gde je i šta radi njegova mlađa sestra. Osim toga, on je čak tražio od zaposlenih da mu dozvole da svoje sestri na adresu pošalje cveće i bombonjeru na dan žena, objašnjava izvor upoznat sa slučajem. Kako dodaje, to nije sve što je Kosta želeo da je priredi na ovaj dan. On je odlučio da napravi čestitku u kojoj je napisao da je nije zaboravio i da misli na nju. Kako smo već ranije rekli, Kosta je jednom prilikom na psihološko pitanje šta mu fali iz spoljnog sveta dao odgovor: ujak, pas i sestra. Bez premišljenja je rekao da je osoba koja mu nedostaje brat njegove majke, odnosno ujak. Onda je dodao i psa kućnog ljubimca, a na kraju je rekao i sestricu. Majku i oca nije spomenuo. On je u drugim delovima iskaza nije pokazao da žali što je roditeljima uništio život. Debelo tu nešto nije štimalo, rekao je dobro obavešten izvor. Dečak ubica također zna da je počeo sudski postupak protiv njegovih roditelja, Vladimira i Miljane, zbog masakra koji je on počinio. Osoblje klinike za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu, u kojoj ga veštače psihijatri, kao i policajci koji ga čuvaju, primetili su da se mali monstrum unervozio, da stalno postavlja ista pitanja, da se ne miri sa činjenicom, a da ne zna šta su njegovi roditelji rekli na sudu i da trenutno nije u centru pažnje. On odranije želi da se javno suoči sa majkom i to je tražio od čuvara da mu omoguće. Stalno mu u bolnici svi ponavljaju da je to zabranjeno, da treba da se smiri, ali on besno odgovara da majci mora nešto da objasni. I ranije je sa mnogo mržnje govorio o njoj. Sada samo ponavlja da sudije moraju njega da zovu, da će on, a ne Vladimir i Miljana, da objasni zašto je pobio školske drugove i čuvara škole. O žrtvama govori kao o brojevima, a ne ljudima, kaže obavešten izvor i dodaje da je Kosta rekao da ne može niko o Ribnikaru da govori umjesto njega, a pogotovo ne ona. Kosta tako naziva majku, koju je prestao da oslovljava čak i imenom. On je i ranije već pokazivao da mu je najvažnije da se samo o njemu priča, da ne trpi autoritete i da se ni za šta ne kaje. Raspitivao se mesecima da li se o njemu govori u javnosti i koliko, dok sada ponavlja suludo pitanje da li ima podršku, otkriva obavešten izvor. On je pritom ubeđen da će pre ili kasnije, a on je siguran da će to biti uskoro, morati da ga puste sa psihijatrijske klinike na kojoj je mesecima. Ta nada je naravno nerealna, ali njega to ne sprečava da kuje planove šta će da radi kada se nađe na slobodi. U njegovoj sobi nedavno je pronađen papir na kom je do detalja ispisao svoje planove, a on ga je, što je posebno zanimljivo, ostavio na sred stočića da bude lako uočljiv. Da li je time hteo da pošalje neku poruku da bi eto, kako on zamišlja, mogao da se socijalizuje i uključi u normalan život? Može samo da se naslućuje.
Bilo kako bilo, kaže izvor, Kecmanović ni na tom papiru, ni u onome što piše uopšte ne pominje roditelje, osim majku u negativnom kontekstu. On se očigledno nada izlasku. Glavno o čemu piše jeste da bi živeo u inostranstvu, dakle planuje da ode iz Srbije. E sad, kako bi to uradio, to ne navodi. Napisao je i da bi hteo da putuje i radi nešto vezano za putovanja. Ima tu i nekoliko nepovezanih rečenica, kao da je počinjao neku misao, pa skakao na drugu, zatim treću. Ali to će već analizirati stručnjaci, objašnjava sagovornik. Ponaša se kao da se zločin uopšte nije ni dogodio. Obavešten izvor kaže da je tim stručnjaka šokiran ponašanjem dečaka jer ona ne osjeća nikakvu emociju, niti je pokazuje. Psiholozi kažu da ne postoji nijedan crtež za koji bi se moglo reći da dečak pokušava da iskaže bilo kakvo pokajanje. Zapravo on ovim dodatno pokazuje da ne osjeća ni trunku kajanja za sve što je počinio, zaključuje izvor iz istrage. To možda i nije čudno kada se zna da na suđenju njegov otac Vladimir odbija da prihvati odgovornost za zlo koje je njegov sin proizveo. Na pitanje tužioca koji je kriv za masakra u Ribnikaru, u kom je ubijeno 10 osoba, od čega 9 dece, nije odgovorio. Međutim, kada mu je pitanje ponovljeno, rekao je, ne znam. Nije čak izgovorio ni Kostino ime. Iako postoje posebno ograničenje u ustanovi u kojoj boravi, Kosta ima pristup papirima koje uglavnom koristi za crteže, a koji ujedno pomažu psiholozima da saznaju i utvrde šta je u glavi dečaka ubice. Ne crta svaki dan, ali kada crta, uglavnom su to neke mračne slike u kojima se ne može naći nijedna pozitivna stvar. Naime, na papirima nema nacrtane prirode, nasmejanih ljudi i životinja, već samo škrabotine koje teško ko može da razume. Upravo ti crteži pomažu psiholozima da utvrde o čemu tinejdžer razmišlja, objašnjava izvor iz istrage. Majka mladog zlikovca ne prestaje da šokira. Međutim, ovim potezom je zaprepastila sve. Odnos nje i Koste oduvek je bio turbulentan, ali sada kao da se majka dečaka ubice unervozila, kao da će mali zlikovac otkriti njene najmračnije tajne. Miljana je očajna, preko rođake koja je išla da vidi Kostu i odnese mu određene stvari, poslala je poruku. Molila ga je da ne svedoči protiv nje i Vladimira, kao da se boji da će dečak izneti svu porodičnu prljavštinu. Kosta zna sve o Miljani pošto je sa njom bio najbliži, a ona mu je oduvek sve pričala. Sada se plaši da neke njihove tajne ona ne otkrije. Poručila mu je da misli na sestru, koja sada nema nikoga, da misli o daljem životu koji je i onako dovoljno uništen. Nada se da će sin imati u sebi trunku sa osjećanja bar prema sestri i da neće svedočiti protiv roditelja i strpati ih u zatvor, priča izvor. Protiv njegovih roditelja, Vladimira i Miljane Kecmanović, podignute su optužnice. Vladimir se sumnjiči da oružje koje je imao u posjedu i za koje je imao dozvolu nije čuvao na adekvatan način, kao i da je sina vodio streljanu i učio ga da koristi vazdušno oružje, dok je DNK Miljane Kecmanović pronađena čauri koja je nađena ispred kabineta za istoriju, u kojoj je dečak ubica izvršio masovno ubistvo. Kosta je ćutke slušao poruku, nije imao nikakvu reakciju, kao da ne čuje šta mu se govori. Niko ne zna šta će se desiti na suđenju. Njegova majka nije u strahu ni za sebe ni za muža. Brine se za ćerku i za to šta bi moglo da se desi sa njom zbog svega što je Kosta uradio njihovoj porodici, zaključio je izvor.